Dragi naši, evo napravili smo, što si se raspričao, čoveč? Umukni, promuknećeš. Promuknećeš. Napravili smo malu pauzu u vidu reklama EPP bloka, ali mi nastavimo dalje. Toliko smo dobro raspoloženi večeras i moram još jednom naglasiti, zaista je uživanje slušati te. Hvala ti puno. Da, bit će još dobrih pesama, vi pišite na našoj stranici Ispuni mi želju. Sa vama se družimo svakog ponedjeljka od 21 sat u premijeri, a tu su i tri reprizna termina. Dakle, prvi reprizni termin je utorkom od 14 časova, sljedeći je četvrtkom od 14 časova i treći, posljednji reprizni termin je nedeljom od 13 časova. Gledam ko piše šta piše, moram da pročitam. Samo pravo, ne smijem ovo da kažu da se operisi, to neću. Ja ne mogu tebe da zamislim, stvarno. Ne, ne. Nemoj da me zamisliš. Nemoj, da. Koji sport voliš? Nisam uopšte ljubite sporta, da. Nisam uopšte sportski tip, stvarno. Pa to je jedino to što moram u to teretanu, inače ne bi ništa. Šta ti padne na pamet kad pomisliš na svoje bivše ljubavi? Ne razmišljam o njima. Brisan prostor. Pa da. Zašto bi bilo ko razmišljao o nečemu što je bilo? Pa dobro, možda ti je nekad nešto... Ne, ne, ne. Dobro. Crkli da Bog da. Nije šans. O pokojnicima sve najlepše. Ma ne, šans. Dobro. Koja je tvoja vizija dobre i kvalitetne veze? Kako, ili šta bi preporučila devojkama? Pa ja imam sve to što treba da imam. Kako se održava ta dobra i kvalitetna veze? Pa ne, sad ne ulazimo u neki šablon i ono što svi odlično znaju šta treba, samo to ne rade u principu. Naravno, iskrenost i prijateljstvo pre svega, poštovanje i to je ono što održava svaku vezu. Ne mislim samo na muško-žensku, mislim na prijateljske odnose, na rodbinske, na bilo koje, da. Tako da, ono što je bitno, nemojte da radite ništa drugome što ne biste volili da se vama desi. Da, ono kao, pazi šta želiš, možda ti se ostaviti. Pa ne, ali zaista. I kad osjetite prosto potrebu da odete, idite odmah. Eto, to je to. Da se ne bi neka agonija produžavala, tako da. Šta u vezi, eto, u tvom slučaju u braku, nikada ne bi... U braku? U braku, nikada ne bi tolerisala. Pa eto, baš to. Neko, mislim, izdaju neku u bilo kom smislu, mislim da niko normalan... Šta je za tebe prevara? Niko normalan... Pa... Izdaja svega. Da, zna se šta je prevara u principu. Nije to samo to, nego... Da, fizički kontakt, nego... Dobro. Čekaj da imamo šta vi još mogli. Koje mane kod ljudi te najviše nerviraju? Jao, ima puno toga. Naprimjer? Džangrizavo, sebičnost me strašno nervira. Nervira me nepoštovanje tuđeg vremena, to me izrazito nervira, nepoštovanje tuđeg vremena, kako se zove kad neko spava pa ustane sad posle svih nas. Dobro. Ma ima dosta toga, ali dobro. Kad ide neko kod zubara u 10 uveče. Do, pol 11, 11. Kad laže. Kad laže. Ne, stvarno, laži i to je nešto što, ja mislim, niko ne toleriše. A šta te kod same sebe nervira? Šta te kod tebe nervira? Nervira me što mislim da sve stvari u životu mogu da držim u svojim rukama i pod kontrolom, a to je prosto nezamislivo, da. I ponekad sam i nervozna, možda i bez potrebe, to samo ja znam iz kog razloga, pa umem onako da bude malo i... Preka. Da, i pre. Takav dan dođe. Pa ne, prosto to je neki temperament i mislim da je malo i genetika, svega tu ima, ali eto, od moje majke učim da budem malo onako smirenija, da, samo kontrola i to, ali dobro, kako starim, sve te više volim. To je sasvim u redu. Kako starim, tako se stvarno trudim da radim na svojim greškama, a to je najbitnije u principu da... Šaran zeva. Koji deo te, toko mu je lepo... Kao će kod zubara zeva već. Pa zamisli je. Laže me. Dopad. Koji najviše deo tela voliš kod svog dragog? Usne. Okej. I srce, a to se ne vidi. Da, to je nešto što tebi pripada. Nastavimo dalje, čitamo vaše poruke. Saša! Saša! Ti bi sve vreme pričaš, ali ti hoćeš nas da dekoncentrišeš i šta? Hoćete da vas raspustimo ovdje? Čas je završen. Mislim, slažu, možemo i ti i ja da se uvoda nastavimo. Upojemo kad hoće. Prešli smo više od pola emisije. Evo, pogledala te, slađa, ovo znači stvarno više, to je to. Amande! Da mu odbiješ 10% od plate. Sad si ti šef. I više ću. Pozdrav za slađu, odlična je pesma. Ovo nam poruka stiže iz Novog Sada. Gordana se javlja, sjajna emisija, pozdrav za voditelja. Hvala puno svima što se javljaju. Da li može pesma Kada bi me pitali? Kako da ne može, naravno da može, sve može. A pre nego što čujemo tu muzičku želju, naš kolega ovdje iz televizije... Sutra ili prek sutra putuje za Nemačku i on nas napušta, ostaje tamo da živi, pa nešto da otpevaš za njega. Stvarno? Da. Pošto ide? Pa ne znam. A?
Ovo ste vi ispričali, ošte, mislim, i dušek da vam donesu. Ne, žao mi što ide, ali drago mi jako to sve ima smisla i... Jako će tamo biti srećni. Jes, hvala. Hoćeš za njega jednu pesmu? Hoću ja svašta za svaku. Izvoli slađu, hajde da te čujemo. Uživajte dalje uz nas, u toku emisije Ispuni mi želju, ekskluzivno za vas peva Slađa Allegro uz pratnju ovih sjajnih momaka. Vi nam pišite, mi smo itekako dobro raspoloženi. Kao što rekao, svakog ponedjeljka od 21 sat vaš Mirko dovodi vaše omiljene pevače i oni pevaju isključivo i samo za vas. Zato nemojte da menjate program, na pravom ste mestu. Dakle, Slađa Allegro, izvolite. Noćila, kada bi me pitali s kim bi zora čekala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala. Noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Zaljubila, kada bi me pitali, ja bih svima priznala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Bravo, bravo, bravo.
stara majka u postelji, u suzama mi govori, dođi sine da te zagrlim. Godina prođe, vratim se ja, stara majka u postelji, u suzama mi govori, dođi sine da te zagrlim. Puste pare proklete, ostavi familiju, pa i moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Puste pare proklete, ostavi familiju, pa i moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Bravo, Slađo, bravo, momci, sjajno, sjajno, sjajno. Verujem da uživate uz program naše televizije i pre svega uz emisiju Ispuni mi želju, rekoh ekskluzivno večera, Slađa, Allegro peva za sve vas live. Dakle, uživo, sjajne pesme pevamo, dobro smo raspoloženi, Slađo, jesi? Pa valjda se vidi. Drago mi je da si tako dobro raspoložena i da ovu energiju prenosimo u domove naše publike i naših prijatelja. E sad ima jedna pesma koju ti zaista sjajno pevaš. Ja bih volio da je večeras otpevaš, inače je jedna od mojih omiljenih pesama, a ovom pesmom ćemo pozdraviti i našeg direktora programa, našu sestru Milju, pa ćemo pozdraviti Mikija, pa mog sjajnog producenta Snežu, a to je pesma Ako treba da ukradem. Može, kako da ne. Naravno, pozdrav za sve njih i naravno još jednom za sve gledalce ove sjajne televizije. Hvala, najlepše. Sjajne emisije. Tako je, Slava. To je. To je poenta. Nije to, mislim. Da, nego da čujemo pesmu. Molim vas, jedan aplauz za Slađu. Ako treba, mogu to. Ako treba da te ljubim, kad me prevariš da prećutim. Ako treba, mogu to. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Staru haljinu nosi. Ako treba, mogu to. Da ne vidim majku ni brata, da mi nikad ne otvore vrata. Ako treba, mogu to. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Ona stara aljina je bila za njega. Da. Stara aljina. I služi. Pa ne vidi se, sine. A Slađa je malo čas dok je pevala, meni naručila kuću. Ja sam već naručio jednu montažnu za poneti, tako da... E pa eto. Za svakog po nešto. Da, da, da. Zeka doneo za Uskrs. Da, da. Pa vidiš. Da. Skoro sam dobar. Super. Da, super si. Da vidimo gde smo stali. Šta je to što si najluđe uradila do sada?
za tebe? Ne znam. Pa što gledam u njih, nemam pojma. Pa nisam sklona nekim glupostima i nekim ispadima. Šta? Prešao na crveno na pečač. Nisam stvarno sklona nekim glupostima i da, da, bez obzira da li je u pitanju ponašanja ili bilo šta. Tako da, znaš i sam da vodim, jesam čaknuta, što jeste, jeste, ali nisam baš sklona kad tim nekim ispadima tog tipa. Tako da ćemo to pitanje preskočiti, dragi kolega. Dobro, koleginice. Dobro, mislim, koja je bila najgora faza u tvom životu? To je nešto što je sad... Najgora? Da. Pa, bilo ih je, Boga mi. Pa dobro, život piše na mane. Bilo ih je od poplave koja je svima dobro poznata, super je što nisi oborio sad. Sad, to je dobro šule. Pa, do raznih nekih stvari koje su se stvarno desile i pisalo su o tome u proteklom vremenu. Ali, naravno, glava gore i... Što te ne ubije, to te ojača. Jest, glava gore i sve, da smo živi, zdravi samo, pa sve se preživi. Da, ti si neko ko je pozitivan i život gledaš sa te vedrije strane. Pa šta ćeš? Nema nekog izbora. Da, pa i to što kaže. Ili da tuguješ ili da ideš dalje. Nema, u principu, treće ne postoji. Saša... Neće da tuguješ. Saša, tišina. Sedi dole jedna. Saša? Veruješ i u sudbinu? Ma verujem samo u sebe, u principu. I ono što sam uradiš tako ti bude, ne znam baš koliko tu ima sudbine i svega nečega. A najsretniji trenutak u tvom životu? Pa, pored rođenja mojih sestrića, pošto sam onako vrlo vezana za njih i ono što se meni desilo najlepše je taj početak godine i moja udaja i to moram da priznam da je to nešto što je do sad meni stvarno onako obeležilo život u neku ruku. Te promenilo u nekom smislu? Pa vidiš da jeste. Pa nije, nema šta da se promeni u principu. Svaka ozbiljna veza je teži ka braku, naravno kod svih ljudi, ja mislim. I eto, to je nešto što se samo ozvaniči u principu, ali život kao život ne menja nešto puno i ne menja ljude ako ti nisi sklon ka tome u principu. Ako si naša prava osoba za sebe, ti si i dalje isti. Dobro. Misliš li da je život fair? Jo, nije. Nije? Ne. Baš dosta puta nije fair i svi znamo i zašto, ali dobro, šta da se radi, što bi ja rekla, takav nam je horoskop. Dobro. Kojim životnim motom se vodiš? Pa, baš taj, glava gore u svakom momentu, šta god da se desi, ne postoji... Sutra je novi dan, jel? Upravo to, da, i znam da ljudi koji onako imaju neke probleme, a svi ih imamo, bez obzira što vama izgleda, mi živimo sjajnim životom, da se uvijek smo tako kao, i to, ali nije baš to tako uvek, ali i znam da je u principu za svako ko ima bilo koje vrste problem, noć je nešto što je najteže, ali uvek se setite da dolazi jutro i da prosto naučila sam od svog dugogodišnjeg prijatelja koji je iza tebe jest da onako izgleda poprilično nenormalno i nesnađeno, da, ali ima stvarno pametnih izjava. Sve što se desi, desi se sa nekim razlogom, zaista. Koliko god to u trenutku vama zvuči grozno i nezamislivo, ali zaista je tako. U neslaganjima bi se suprotstavila ili povukla? Suprotstavila. Odmah. Da, da. Pa ne, pa, mislim, zavisi, sve ima situacija kada i ono je bolje kao prećutati, sedeti iz skrštenih ruku i kao, okej, cool smo i to. Ali, čemu to vodi onda? Da, ali ima i naravno situacija da treba da pokružiš zube. Da li si ovisna o nečemu? Pa nisam. Ne. Ne. Dobro. I posljednje pitanje u ovoj rubrici. Da li je moguće? Da? Pa dobro, ja mislim da kroz ova pitanja mogu ljudi bolje da te upoznaju. Pa ja mislim da se upoznaju. Dakle, da sam nisam upoznan. Pa što ti okrećiš leđa kameri? Meni to nije jasno. Što on ide iza mene? Pa što mislim, nisi kod kuće? Sam te učio kako se ponaša. Dakle, koja vest u poslednje vreme te zaokupirala? Tvoju pažnju, da li je to negativna ili pozitivna? Pa... ništa loše se nije desilo u posljednje vreme. Ono što meni trenutno, sva moja pažnja trenutno je usmerala na posao, zaista, i na te preglede na YouTube. Ali to je ono što čime sam trenutno stvarno okupirana, i Šaran i ja, tako da stvarno onako baziramo se baš sad na posao i to je ono što, sva pažnja moja je u principu trenutno usmerana ka tome. A ružnih stvari, hvala Bogu, za sada nema i nadam se da ih neće ni biti, tako da... Dobro. Još 30 minuta imamo do samo kraja. Sat i po vremena smo već potrošili emisije. U sunce ti. Zaista smo... Sam da se pripremim, ajde. Da. Dakle, da li, pošto dosta traže da pevaš Cecine pesme, između ostalog, ja bih volio da čujemo Pusti me da ga vidim. Pa može, što god, da. Eto, hajde da čujemo to. Baš. Izvolite. Thank you.
prva suza što je pala, daj samo sme na tu duše za sav život zaključala. Daj samo sme na tu duše za sav život zaključala. Imamo jedno drugo, šta da damo. Pustite me da ga vidim, da ga vidim na tren samo. Jer nas dvoje još imamo jedno drugo, šta da damo. Otišao je, ne znam kuda, šija mi ga ljubav zvala, a znam samo da sam njemu sve mladosti svoje dala. A znam samo da sam njemu sve mladosti svoje dala. Jedno drugo, šta da damo? Pustite me da ga vidim, da ga vidim na tren samo. Jer nas dvoje još imamo, jedno drugo, šta da damo? Još imamo jedno drugo, šta da damo. Bravo, bravo, bravo. Biljana sa Zlatibora se javlja, kaže bravo za Slađu, sjajne pevačice, da li može pesma Novo vreme? Pa onda se javlja Goran sa Novog Beograda, kaže Slađa, šaljem ti veliki poljubac, prelepa si. Lepo, lepo. Da li može nešto po tvom izboru? Dosta devojaka se javlja i traži da kolega tvoj nešto peva. Može i on... Pa, vidjet ćemo. Hazmaju, hazmaju. Moja mala izvrta to. Naravno da može, naravno da može. Možemo dve, tri pesme u miksu od strane tebe za sve gledaoce naše televizije i da Slađa malo predahne. Ja, predivan si, Bobane. Eto. Predivan si. Izvolite. Još polu živ u
uz one naše pesme stare. Konobar kaže, hajde, sad je stvarno kraj, jer ja kad padam, onda padnem za sve pare. Nemoj da staješ, opet isto svima daj, ne prestaje, pa stiže plaća ko zna koja, u komi sam zbog tebe nesuđena moja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako brigavaš, ništa od mene nema, čisto da znaš. Ne prestajem, a stiže plaća ko zna koja, da poginem bez metka i bez kapi znoja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako brigavaš, ništa od mene nema, čisto da znaš. Moram gled, do sveg se oko mene vreti, a sve sam spreman da se malo podinem. Jer ja kad pijem, onda udaram do smrti, a kada ginem, onda stvarno poginem. Ne prestajem, a stiže plaša ko zna koja, u komi sam zbog tebe nesuđena moja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a ti mi tako brigavaš, ništa od mene nema, čisto da znaš. Ne prestajem, a stiže plaža ko zna koja, u komi sam zbog tebe nesuđena moja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a ti mi tako brigavaš, ništa od mene nema, čisto da znaš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Ne čuje svoje srce kako za njom piše, alkohol je logičan, nastava te piče. Pali kola srpski rule, da joj što predođe, ti po planu kaže za njih, traži s njim da pođe. Zapišite mi broj, venite me sutra, jer koga izda noć, nek veruje ujutra. Oduzite mi sve, ja ići ću na rukama da dođem do nje. Ja nemam krila da joj dođe, sad niko nema da mi doda nož da se izbode. Samo tražim na tvom licu jedno zrno prave, sad niko neće da mi kaže gubi se odave. Zapišite mi broj, privedite me sutra, koga izda noć, veruje ujutra. Oduzmite mi sve, ja ići ću na rukama da dođem do nje. Ajde imam još jednu baladicu. Otac i noćas, ja sam svestan da je kraj, postajemo jednom drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj, jer od sutra na nju idu lazi. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu, sačekaj, jer sve ti nije zdalo.
odlazi, ostani još malo. Samo u noć, pa da plačemo do jutra, žena mi je to, lakše bit će mi sa tobom. Da se sjetimo, jer nas neće biti sutra, sutra moje sve, negde odnosi sa sobom. Odlazi na čas, sve već potonulo, što je bilo neće da se vrati. Ponesi ovu moju suzu bezgrešnu, pokloni mi barem još par sati. Ne odlazi, spusti koper, sveti nije tu. Sačekaj, jer sveti nije znao. Ponesi ovu moju suzu bezgrešnu. Ne odlazi, ostani još malo. Samo u noć, pa da plačemo do jutra. Žena mi je to, laše bit će mi sa tobom. Da se sjetimo, jer nas neće biti sutra. Sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Samo u noć, pa da plačemo do jutra. Žena mi je to, laše bit će mi sa tobom. Da se sjetimo, jer nas neće biti sutra, sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Bravo Bobane, bravo, sjajno, sjajno, sjajno. E, o tome si mi pričala. E, pa da. Pa da, ti zato ste vi najbolji. Zato smo mi sad ljuta ekipa. Ljute papričice. Ljute papričice. Iz Slađo, Afrike. Ima li nešto što treba da najavimo kada su u pitanju vaši nastupi za tvoje fanove? Gde si u narednom periodu? Trebao bi mi kalendar. Ali ovih dana stvarno puno promocije na raznoraznim televizijama, radio stanicama i tako dalje. A pa oni koji u principu su zainteresovani da dođu na živu svirku, imaju... Ide plakat u svom gradu. Da, da, da. I zvanična vaša stranica. Jeste, zvanična stranica, Slađa Allegro, i vide tu gde se nalazimo, kad, koji datum i to. Ali u principu svaki vikend, čak i neki radni dan, ali tu smo uglavnom. Sad u nekom narodnom periodu ima malo Budve, malo Podgorice. U ovim prilikom da pozdravim moje prijatelje Plemiće koji su malo predošli, a tu su iza kamere. Da, pa dolazimo malo i kod vas, jeste, da, ali da budeš dobar. Da. Ali uglavnom to je to. Beograd vrlo često, sjajna saradnja sa tu, eto, beogradskim Night-in klubom. I ima svega pomalo. Boga mi, putujemo za London 28. maja, ako Bog da, bit ćemo tamo par dana i onako baš vrlo uspešno i ona, brz tempo. Za prave radnike posla uvek ima, tako da što se tiče vas ja se ne sekiram. Svetlana iz Inđije se javila, pozdravlja tebe, Slađo kaže da se najbolja pevačica, pozdrav za emisiju i za roditelja, hvala najlepše. Da li može Zlatiborske zore? Može, sve može. Može. Hajmo ovako, da krenemo sa tom pesmom, pa da se nadovežemo sa još dve, tri u nekom miksu strofa, refren, pa ćemo polako da se opraštamo, imamo samo još 10 minuta. Može, kako ne, vaši. Bravo, ekskluzivno za sve vas, Slađa Allegro uz ove sjajne momke. Thank you.
sve, lepše mi je meni samo i no tebi krenje. Draže mi je moje ništa nego tvoje sve, lepše mi je meni samo i no tebi krenje. Praštam ti zlatiborske zore, mesečinu iznad mora Crne Gore. Opraštam ti reke i ravnice, neke krupne stvari, ali neću, ajmo ovci! Svane izvore nego tvoje nasmijene mora nebere. Više volim oči svoje slane izvore nego tvoje nasmijene mora nebere. Opraštam ti zlatiborske zore, mesečinu iznad mora Crne Gore. Opraštam ti reke i ravnice, neke krupne stvari. Šamke! Opraštam ti zlatiborske zore, mesečinu iznad mora Crne Gore. Opraštam ti reke i ravnice, neke krupne stvari, ali neću sitnice. Čima već samišljam da si sa mnom ti, jer vizija si moje ljubavi. Ti u sebe prolaziš, podaš ne zastajkuješ, a mene čak i ne primećuješ. Nisam ni metar od tebe, ti me vidiš i ne čuješ. Otmeš mi usnah iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Nisam ni metar od tebe, a ti mene vidiš i ne čuješ. Otmeš mi usnah iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Zažmurim i poželim te, u snu te osjetim, al nema te kad oči otvori. Pružam ruke nekome, al to nisi ti, jer vizija si moje ljubavi. Nisam ni metar od tebe, ti mene vidiš i ne čuješ. Otmeš mi usnak iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Nisam ni metar od tebe, a ti mene vidiš i ne čuješ. Otmeš mi usnak iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Bravo, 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 ne sam da aplaudiram, imam mikrofon u ruci. Da li veruješ da smo se približili samom kraju? Ne, prosto ne. Puna dva sata družili smo se zajedno, družili smo se sa našom publikom, evo studio nam je prepuno ovde. To je još bolje. Da, znači da je atmosfera bila fantastična. Veliko ti hvala što si mi ponovo ukazala tvoje poverenje, hvala momci, bili ste fantastični. I drago mi je da si baš... Možda neki bakšiš. Kupit ćemo ti nove bubnjeve, novu haljinu, da. I tekako mi je drago što si bila baš ti gost u ovoj prazničnoj uskršnjoj emisiji. I meni hvala što si me pozvao i eto, nadam se saradnji još dugi niz godina.
ti si opravdao sve ono zbog čega smo mi ovde zapravo. I drago mi je što je publika eto bila večeras uz nas, da onako malo uživa. Nadam se da su lepo proveli današnji dan i naravno svaki sledeći da im bude još lepši. Tako je. Da li smo ispunili tvoje očekivanje, kakve su impresije? Moja, meni je uvek sjajno ovde. Zaista ja sam baš u nekoliko navrata rekla da imate sjajne voditelje i zaista sve pohvale za celu televiziju, organizaciju i sve. Hvala najlepše od srca, puno ti posla, želim posla ima, ali neka bude još. Pesma da i tekako bude slušana u narednom periodu. Hoće nova uskoro, stiže, jeste i onako bit će dosta toga novog u narednom periodu i eto, budite uz mene i dalje. Sa velikim zadovoljstvom, naša televizija uvek uz tebe, uz vas. Tu smo da vam pružimo pre svega prijateljsku, a zatim i poslovnu podršku. I ti si odlučila za kraj da otpevaš jednu sjajnu pesmu, a to je pesma koja se ovih dana i tekako peva i sluša, nosi naziv Sama i nervozna. Da, Sama i nervozna kao nešto što mi onako volimo, pogotovo pred... Što je s tobom? Sam je i nervozan. Da, sam je i nervozan. Nije sam ali nervozan, da. I želja moje sestre zapravo, koju moram da ispunim. Kad god sam negdje na televiziji, pa je pevaj i pozdravi me, majki ti. Tako da, eto, Sandra, pozdravljam te ovom prilikom i za tebe pesmica, eto. Slađo, hvala ti još jednom. Hvala puno još jednom svima i eto, do skorog viđenja. Hvala ti najlepše. Slušamo ovu pesmu za sam kraj, uz preporuku da i dalje ostanete uz vašu omiljenu televiziju, našu televiziju. Ljubim vas. Ti se drugima daj, al samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na dno, kad shvatiš što nije to, setit ćeš se ko te voleo. Nervozna, slomila bi sve, al jedno ne. Sama svaki dan, noćima bez sna, još bih s tobom ja. A to sad ne, nemoguće je. Samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na dno, kad shvatiš što nije to, setit ćeš se ko te voleo. Sama i nervozna, navikla na bol i na dodir tvoj. Sama svaki dan, noćima bez sna, još bih s tobom ja. Al to sada ne, nemoguće je. Ti se drugima daj, a samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na dno, kad shvatiš što nije to, setit će se ko te voleo. Ti se drugima daj, o samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada
jednokratno kad shvatiš to nije to, setit ćeš se ko.